Ćao! Dobrodošli nazad na moj kanal i u moj novi video i hvala vam puno što gledate. Danas ću vam pokazati neke nove stvarčice koje sam kupila danas i neke sam kupila pre par dana. Eto, skupilo se dosta stvarčica, mislim ne previše, ali opet ima dovoljno da vam snimim ovaj video, a znam da ovo volite da gledate. Evo, počet ćemo od nekih sitnijih stvarčica. Evo što sam kupila danas, ovaj dezodorans, ovo je vaša preporuka, ne znam tačno u kom videu, odnosno u komentarima nekog videa mi je neko od vas, ne znam tačno ko napisao da probam ovaj dezodorans, da je zaista dobar. Iako sam rekla da neću koristiti više ove sa aluminijumom, mislim da je ovaj sa aluminijumom, nisam sigurna, ali vjerovatno da jeste. Nema veze, da ne čitam sad, uglavnom, ipak sam... Nisam mogla da odolim, prosto željela sam zaista da probam i evo ko mi je reč. Dakle, u pitanju je ovaj Dove Desodorans od Kruške, verovatno onaj koji mi je napisao, setit će se. Uglavnom, jako, jako, jako lijepo miriši, još ga nisam isprobala pošto sam ga jutro skupila, ali verujem da je sigurno dobar jer su svi Dove Desodoransi stvarno odlični. Miris je, kao što rekoh, jako lijepa. Kada sam u prodavnici uzimala, namjerno nisam htjela da pomirišim, jer uvek pre nego što kupim, uvek prsnem da vidim kog je mirisa. Namjerno nisam htjela, nego tek kada sam došla kući, tek sam tad pomirisala i baš mi se sviđa miris, tako da jedva čekam da ga sutra isprskam. I uzela sam jedan Veljko, kad sam već uzela sebi, rekao hajde da uzmem i njemu jedan. Ovo je Nivea neki, nemam pojma, jako lepo miriše i nadam se da će mu se dopasti. E, još nešto što sam juče kupila. U pitanju je šampon od Belog Luka i nemojte misliti da sam ovo potrošila jer zaista nisam. Sinoć sam ga prvi put isprobala i jako mi se lijepo operala kosa. Stvarno je super bio. Kakav će biti, ne znam, ali na prvu loptu mi se zaista sviđa. Vidjet ćemo kako će se kasnije pokazati. Ja sam ga iskreno kupila zbog Veljka, zato što se on stalno žali na moje dlake. Kako svuda po kući nalazi moju kosu, kako mu to smeta. Mislim, opada mi kosa, ali to nije ništa sad... previše i ništa neobično i ništa toliko čudno opada, ali ja sam jednostavno to navikla i meni ceo život tako opada kosa, to zaista kažem nije u nekim velikim količinama, ja vam to kažem jer znam koliko mušterija dolazi u salon i koliko njima opada određenim osobama kosa i znam šta je mnogo, a šta nije, tako da zaista nije puno, ali sam eto žela da probam, možda će mi malo to sprečiti, mada to stvarno nije ništa previše i ništa što mi mnogo smeta. Uglavnom, uzela sam ovaj šampon, ukoliko zaista imate veliki problem sa opadanjem kosa, onda je najbolje da uzmete neki malo skuplji, neki koji verujem da će biti efikasniji, ne verujem da je ovaj dobar za nekog ko zaista ima veliki problem sa opadanjem kosa. Ja kažem, zaista nemam, ceo život mi opada kosa i vidite koliko imam kose na glavi, znači nikad mi se nije desilo da ostanem bez pola kose na glavi. Uglavnom, da vas ne gnjavim više, probala sam ga jednom, a kao što vidite fali pola zato što sam sipala u manju jednu bočicu da mi stoji u kadi, jer ukoliko stavim ovako veliku, ovo će sigurno da nastrada, jer juče kada sam došla, prvo što sam uradila jeste da sam htjela da spustim kese na sto, a onda mi je ispala kesa baš sa šamponom i polomio mi se ovaj poklopac. Evo ga, vidite, polomio se. Jednostavno, mislim da nije bezbedno da mi ovo stoji u kadi jer ću ovo skroz da uništim. Tako da, sipala sam u manju bočicu i bit će mi lakše tako da koristim. Uglavnom, vidjet ćemo kakav će šampon biti, kako će se pokazati, da li će mi inače sprečiti opadanje to ili ne, to mi nije toliko ni bitno. Bitno je da mi je to lijepo opere kosu. Idemo dalje. Kupila sam jedan puder. Ovaj puder sam htjela da kupim još... pre par mjeseci, ali sam se razmišljala da li je dobro, da li nije, da ne bacim bez veze novac. Mislim, ja nemam neku problematičnu kožu, meni je odgovarao, ja trenutno na licu imam BB kremu i meni je sasvim dovoljno i BB kremu da stavim da mi čisto malo nekako koža izgleda zdravije i lepše, ali u suštini nije mi neophodno da sada stavljam tonu pudra svakodnevno. U pitanju je ovaj Miss Sporty puder koji više dođe... bar kako sam čula, kao neka kremica, više kao BB krema nego kao puder. Ne znam, nisam ga još isprobala, planiram da ga isprobamo zajedno. Uzela sam jer je bio na akciji za 200 dinara, po redovnoj ceni je, ja mislim, 300-400, nije puno. Međutim, pogrešila sam oko nijanse. Mislim, ona ne deluje... što sam sipala, kažite. Ona ne deluje mnogo tamno. Nije ona mnogo tamna, međutim,
Stavila sam bilo ovde malo na bradu i videla sam da mi je ipak, čini mi se, previše tamar. Ovo je, on je u broju 2, da, medium, verovatno bi mi svetlije, imaju 3 nijanse, verovatno bi mi ona svetlija više odgovarala, ne znam što sam uzela tamniju. Čini mi se da vremenom onako potamni, nekako da postaje naranđast, ne znam, možda da ga mešam sa nekim, u suštini nisam ga još isprobala. Isprobat ćemo ga zajedno pa ćemo vidjeti da li je potrebno mešati ga ili se može koristiti samostalno ili je možda ipak bolje da sam uzela svetliju nijansu, vidjet ćemo sve. Nešto što sam kupila pre par dana jeste crveni karmin od Trendy Tapa. Ovo je ovaj u stiku. Evo koliko proizvoda ima, dakle nema nešto mnogo proizvoda. Kupila sam ga na akciji, mislim da je bio 50% snižen, ali ne znam tačnu cenu. Evo boje. Boje je jako, jako, jako lepi. Trebao mi je crveni karmin, zato što sam onaj jedan koji sam imala potrošila. Olovka mi je skoro pri kraju, tako da mi je trebao jedan baš onako crveni. Ovo što imam trenutno na ustama je nešto između crveni i narandžaste, ali ja sam htjela da uzem neki onako baš crveni. Mnogo dobro miriše. Mislim, nisam umazala nis, mnogo. Na neke kolače, baš mi se sviđa. Ne znam da li ima nijansu. 0,30. Da, to mala je nijansa. Idemo dalje. Kad smo kod šminke, pokazat ću vam i dve četkice koje sam kupila. Ovo su kineske četkice i zaista, ukoliko imate nešto protiv, nemojte ih naravno uzimati. Ja nemam ništa protiv kineskih četkica, meni su zaista dobre. S obzirom da sama sebe šminkam, meni su one skroz ok i sve koje imam su kineske i jednostavno prosto ne želim da trenutno bacam nešto mnogo novca na četkice kada mi ove kineske super odrade posao. Dakle, četkica izgleda ovako, ona je onako blago koso sečena. Zašto ću koristiti, nemam pojma, naći ću i već primjenu. Vidjet ćemo, ali jako je onako mekana i baš mi se sviđa za sada, ali još je nisam isprobala, tek ću da ih operem i da ih probam. I to je još jedna, također sviđa mi se što su ovako lijepo upakovane. Jedna je ovako skroz pufnasta. Evo vidite kako izgleda. Da li će koristiti za senku, da li će moći da se blenda senka sa njom ili za nešto drugo, vidjet ću. Ja uglavnom četkice, nemam onako striktno da četkica, ako je baš za to da ja koristim, baš za to, nego prosto za šta mi odgovara, za to ću koristiti i to je to. E, imam nešto od nakita. Imam minđuše, dva para. Prve su ove alkice, evo sad ću da izvadim da vam pokažem. Evo kako izgledaju, dakle, u pitanju su zlatne alkice koje su jako, jako lepe. Imaju neki rad po sebi, ne znam da li možete to da uočite. Uglavnom, imam srebrne, ja nisam neko ko mnogo nešto često nosi nakit, ali sam zato neko ko, bez obzira što ne nosim, ja prebrzo izgubim. Tako da u posljednjih par godina zaista izbjegavam da kupujem i zlatno i srebrno i nešto tako malo vrednije jer ja to sve izgubim i nisam neko ko svakodnevno stavlja nakit, tako da, jer nije da neću, volim, ali se ne setim. I jednostavno onda mi sasvim dobro odradi posao i tako neka bižuterija za neku toku priliku ili kad mi dođe da stavim, kad se setim uglavnom. I dakle, uzela sam ove minđuše koje su eto u toj zlatnoj boji, imam u srebrnoj boji i stvarno su mi super, imam ih već više od godinu dana i stvarno su super, već ste mogli da ih vidite u nekoliko mojih videa sigurno, tako da ja nemam ništa protiv ovako bižuterije. Jedino što imam jeste ono srebrno lanče koje mi se umrsilo, koje sam dobila od Veljka, međutim umrsilo mi se, iskinula sam da ga ne izgubim, da mi se ne pokida, bolje da ga sklonim na stranu, pa pustim da ga razmrsim, da ga nosim, jer jednostavno nisam ja, zato ja to sve gubim. A drugi izgledaju ovako. Također u zlatnoj boji, ove su preslatke. Dakle, imaju ovdje isto kao alkicu i dolje imaju ove, kako da kažem, ne znam. Uglavnom, eto kako izgledaju. I jako su interesantne, bile su isto ovakve i sa truglićima gore, međutim ove su mi bile nekako slađe i jedva čekam da ih nosim. Gde ću, kad ću, kako ću, kad ću se setiti, ne znam, ali se nadam da ću ih nositi. E, sada prelazimo na odeću. Danas sam kupila par stvarčica. Ukoliko imate nešto protiv kupovine polovne odeće, onda preskočite ovaj deo videa, zaobiđite. Prosto bolje je tako nego da pišete glupe komentare i ružne komentare, jer znam da
kao što postoje ljudi koji vole tu odeću, takođe postoje ljudi koji ne vole, tako da nema potrebe da pišete negativne i loše komentare, svako ima pravo da kupuje šta voli i šta hoće. I takođe ono što uvek kažem jeste da ovo odeće zaista je dobro kvaliteta i da zaista ovo nije nešto što kada kupite da je to, ne znam, ja iscepano, oštećeno i svašta nešto, uglavnom to bude odeće koja je nošena par puta ili koja je maltene nova, takođe možete naći i odeću sa etiketom. Da ne davim više, jer sam o ovome više puta pričala, ali opet se nađe neko ko mora da prokomentariše uvek nešto loše i kome to smeta. Uglavnom, ako vam to smeta, zaobiđite ovaj deo videa. Dakle, kupila sam farmerke. One su skroz uske, najobičnije farmerke. Kupila sam ih, kao što rekao, danas. Pozadi izgledaju ovako, što lepo miriš, ali svakako ih moram oprati. Baš mi gišu lepo na lenar. Kupila sam ih u radnji polovne odeće, nisam skoro išla na buvljak. Imali ste priliku da primetite, ali eto, bila sam do radnji polovne odeće. Bilo je danas sve po 350 dinara, tako da sam odlučila da uzmem ove farmerke. Ove farmerke su u veličini 38 i one su iz CIA. Stvarno mi se jako sviđa, onako klasične farmerke. I mislim da zaista vrede 350 dinara. Što da ne, to što ih je neko nosio, nema nikakve veze. Oprću ih i bit će kao nove. Idemo dalje. Kupila sam, oni uvek imaju po tim radnjama i neke kao velike kutije u kojima se nalazi dve stvarčice za 50 dinara. Tu se može naći nešto što je oštećeno, uglavnom nešto što se duži vremenski period nikako ne prodaje, nikako, prosto niko to ne kupuje i onda oni ubace tu. I tu sam pronašla ovu košulju, jednostavno nisam mogla da je ne kupim, iako je zaista nema ko nositi, jer je ova košulja XXL, ogromna je, znači kao bura sam u njoj i naravno nisam je kupila da bih je ovako nosila, ali ću sigurno nešto od nje napraviti što ćete sigurno i videti. Dakle, da vam je ne pokazujem, je ogromna, nema šanse da vam je pokažem, vidite kako izgleda, jako, jako, jako lijepa košulja, vidi se da je nova, ali jednostavno, verovatno, je bila prevelika svima, niko je verovatno nije kupio, pa su ubacili u tu kutiju. Jako mi se sviđa ovaj dezen, to je dosta sada i popularno, da tako kažem, dosta se nosi, dakle plava na ove bijele prugice, prelepa je i vidjet ću šta ću napraviti od nje. S obzirom da su bile dve stvari za 50, dakle ne možete tu uzmeti jednu za 25, morate dve stvari. Za drugu stvar sam se odlučila da uzmem ovaj kao šorts za spavanje, dakle nešto najobičnije, baš je onako slatko. Mislim, toga nikad dosta. Ovo je, sad ćemo vidjeti odakle, iz Primarka. I baš je onako sladak šorčić za 25 dinara. Što da ne. Mislim, šta je tu loše. I posljednja stvar koju ću vam pokazati jesu patike. Njih nisam kupila polovne, njih sam kupila nove. Evo ih. Ja nisam neko ko nosi često patike i nisam neko ko voli patike. Pogotovo što imam jedan veliki kompleks. I zaista se ne stidim da kažem da imam komplekse, mislim, to je sve normalno. Ima ljudi koji zaista ne vole o tome da pričaju, međutim, nema ništa protiv toga, to je sve normalno. Imam taj kompleks da kada obujem nešto, da sam prosto opterećena da mi je noga kao čamac, da mi noga izgleda kao čamac, da to izgleda grozno. Mislim, ne izgleda to najbolje, s obzirom da nosim 39, jesu da to nije mnogo veliki broj, ali kod mene to deluje kao da nosim 42, recimo, zato što su mi noge, ja mislim da su mi zglobovi na nogama tanji nego na rukama, znači dole imam bukvalno čačkalice, i onda kada ja uzmem patiku, to izgleda onako malo loše. Uglavnom, iz tog razloga izbjegavam prosto da nosim patike, ne stoje mi najbolje, međutim, opet su mi nekad i zaista neophodne. I prvo sam probala jedne koje su mi se jako, jako, jako svidjele, ali su mi bile široke i također imam taj problem da mi je noga mnogo uska i sve su mi patike previše široke, iako stegnem pertlje i sve, onda to stvarno još gore izgleda. I onda sam probala ove, ovo je bilo, ja mislim, kao stvoreno za mene, em što su mi preudobne, em što mi je i dužina i širina savršena, također je ostao posljednji broj, još su bile snižene, dakle, bolju priliku nisam mogla da nađem. Patike izgledaju ovako, dosta se nosi u posljednje vreme ovaj model, tako da ste verovatno mogli da ih već negdje i vidite. Onako su skroz lagane, kao perce su, bukvalno, jako su mekane i udobne, koliko će trajati, ne znam, s obzirom da nisu nekog baš savršenog kvaliteta, ali koliko god da potraju, bit će mi super. Dakle, izgledaju tako, imaju beli đon, ovdje imaju ovo srebrno i ovdje se sijaju.
Nadam se da vidite. Meni su baš onako slatke i mislim da će mi super poslužiti sada baš onako letnje patike. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i zapratite me na Instagramu. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!